On jednostavno nema iskrene prijatelje. Mi moramo da se opredelimo. Hoćemo li na zapad ili na istok? Na zapadu su oni koji su nas više puta bombardovali, ubijali, vršili genocid na našim narodom. A na istoku su oni koji su nas kroz istoriju samo pomagali, podržavali i svoju krv prolivali za našu slobodu. I zato Srpska radikalna stranka želi što težu integraciju sa Rusijom, njenim saveznicima, Belorusijom, Kazahstanom i ostalima. A nećemo u Evropsku uniju. Nećemo ni sukob sa Evropskom unijom s naše strane izaslati. Hoćemo ekonomsku saradnju, hoćemo sve, ali na ravnopravnim osnovama. A ne da nas i dalje ponižavaju